vašoj odluci. Krenut ćemo od trećeg mesta. Dakle, vi ste odlučili da je treća plasirana pesma večeras balada o starom Višnjaru, Radomira Radomira. Uručit će naša pesnikinja Nena Radulović. Na drugom mestu, po vašoj odluci, nalazi se pesma Ti nikad nećeš biti moja žena. A većina vas je odlučila da najbolja pesma od večeras proglasi pesmu Vojvoda Vojvođanski. Pesmu Njive Jelene Počelo je Snežane Škorić. Duboka, mračna, čudna priča, čudna misaonost. Sa vašim glasovima, vi niste publika, vi ste pesnici, pa ste onda publika. Međutim, sasvim sigurno sam znala da za takvu pesmu kao što je Snežanina, ne zato što vi ne znate da je to dobra pesma, nego možda zbog manjka lošeg raspoloženja večeras, a drago mi je da niste loše raspoloženi, znala sam, odnosno mi smo znali svi troje, da za takvu pesmu vi nećete glasiti. E, zato smo mi glasili za Snežaninu pesmu. Čestitam Snežaninu pesmu.
Čujemo ponovno. Da, mogli bismo da čujemo nagrađene pesme. Hoćemo krenuti od... Prvo nagrađene. Ajmo onda prvo nagrađene. A može i od treće, druge i prve, zašto da ne? Po odluci učesnika, dakle, Vojvoda Vojvođanski i Dragan Petković.